prošle godine zvanično je potvrđen prvi slučaj zaraze koronavirusom u našem gradu. Sad, ako bismo pričali o tačnom datumu, verovatno ne bismo mogli da dođemo do tačnih podataka kada je zvanično potvrđen prvi slučaj infekcije, ali svakako činjenica je da više od godinu dana vodimo bitku protiv koronavirusa, ceo svet zapravo i ne samo naša zemlja i naš grad. Bilo je dosta izazova i o cijeloj toj situaciji i o situaciji koja je trenutno u našem gradu. Ovog jutra pričamo sa direktorkom Doma zdravlja Valjevo, doktorkom Brankom Antić. Doktorka, dobro jutro i dobrodošli naš jutarnji program. Hvala što govorite na ovu temu i verovatno nije prijatno prisjećati se onog što je bilo pre više od godinu dana. Verujem da nije ni malo prijatno, ali da krenemo sad, verovatno sve interesuje kakva je trenutna epidemiološka situacija u našem gradu i koliko pregleda sada obavljate u Domu zdravlja. Ovako, naravno, pravo ste godinu i više od godinu dana se borimo sa koronom. Naša COVID ambulanta je otvorena 17. marta prošle godine. I da vam kažem, bez obzira na sve i dalje situacija je vrlo nestabilna. Mi smo juče imali 369 pregleda u COVID ambulanti u Novom naselju. Tako da, što da vam kažem, mislim, godinu dana smo se borili, prelazili iz Novog naselja u Dom zdravlja, vratili se u Novo naselje. Naravno, nisu to sve prvi pregled, ima tu dosta kontrolnih pregleda. Ja nekako se orijentišem onaj broj testiranih, recimo, danas. To su prvi pregledi od juče. I oduzmemo tu nekih desetak ljudi koji dolaze da se testiraju zbog bolnice i nekih drugih situacija. Tako da nije veliki broj prvih pregleda, ali je veliki broj pregleda i korona je dalje prisutna i to prilično. Kakve su kliničke slike? Jer pričamo i o novom soju i o britanskom i jednom i drugom i trećem. Kažem, možda nije baš pametno to da kažem, ali ja više ne znam koliko sojeva ima i poenta je samo da mi pratimo da je to korona, da kliničke slike su naravno različite, ima dosta pneumonija, ali nekako se pokazalo da zaista ljudi koji su i vakcinisani i revakcinisani, a zarazili se, bolje prolaze. Znači i dobiju zapaljenje pluća, ali preživljavaju. Ali to ne treba da nas preči i da nam bude izgovor da se ne vakcinišemo. Ne, to mam posla. Pa pazite, nijedna vakcina vas apsolutno ne štiti od te bolesti. Pogotovo ova vakcina koja je stvarno napravljena brzinom svetlosti, što bi rekli za jednu vakcinu. Ne možemo mi sada očekujemo da nas štiti od svakog soja korone, ali u svakom slučaju imaju prednost ljudi koji su vakcinisani i koji su razvili imunitet. To je trenutno, ako se vratimo sada na mart prošle godine, niko nije znao. Mislim, nećemo krenuti od Valjeva koji je mali grad, jajte da ne idemo s te tačke gledišta, ali niko se nije nadao tome kako smo odgovorili tom zadatku. Dakle, u jako kratkom vremenskom periodu je bilo potrebno da se organizujete svi u vašoj zdravstvenoj ustanovi, pa je nedostajalo i medicinara, pa je nedostajalo i drugih radnika, pa imamo li dovoljno opreme? Da, to jeste bio problem, samo što sam ja kao poslodavac trenutni u Domu zdravlja i tada na vreme nabavila komplete oprema, znači to smo moja saradnica i ja kupile bukvalno, da imamo komplete zaštitnih oprema, ne znajući kada će krenuti kod nas korona, mada je to bilo nedovoljno naravno, ali nije bilo više da se kupi, znači nije bilo na tržištu. Sve u svemu, jako smo se brzo organizovali, otvorili smo tu COVID ambulantu, napravili smo raspored rada, kako će ko da radi. U početku je malo bio problem sa opremom, naravno treba celu zemlju obezbediti, ali hvala Bogu onda u jednom trenutku kada smo napravili kontakt sa Beogradom, oprema je počela da stiže u zaista dobrim količinama, da budemo svi zaštićeni. Ono što je bio problem, to je bio problem nedostatak kadra, međutim, ministarstvo je nama izašlo u susret. U stvari, znate kako, taj mail koji smo mi dobili, to je bila nedelja, nije se uopšte odnosio na domove zdravlja, ja sam već pustila u eter da prijemamo ljude. Pa smo onda zamolili ministarstvo da nam usliši molbu, pa smo primili te ljude i veći deo tih ljudi koji je primljen u martu kod nas je i ostao u stalnom radnom odnosu. Što je jako lepo. Naravno da je jako lepo. Fond nam je tražio u jednom trenutku da smanjimo taj broj ljudi, otprilike da ostane trećina. Ja sam ostavila dve trećine i naravno dobila saglasnost
ministarstvo za prijem tih mladih ljudi i ja sam mnogo srećna i ponosna na njih, jer baš ti mladi ljudi su bili i u Batajnici. Znači, 3,5 meseca su tehničari Doma zdravlja Valjevo držali poluintenzivnu negu u Batajnici. Vrlo sam ponosna što su to baš tehničari iz našeg Doma zdravlja. I da vam kažem, svi hvale, kažu da su fenomenalni, tražili su da ostanu još, ali mislim da bi pored 168 domova zdravlja u Srbiji bilo preterano da Dom zdravlja Valjevo i dalje drži tu poluintenzivnu. Mada, naravno, ako bude bilo zaista neophodno, moramo se odazvati. To je bio veliki izazov za medicinare i na početku i radu, 3 smene i cela smena provedena u skafanderu pod maskama. Mi možda nismo imali utisak koliko su oni tereta podneli, to jest vi medicinari. Naravno, to je jako teško raditi u skafanderu, s tim što naše smene nisu smene od 6-8 sati, kod nas se radi 4,5 sata u skafanderu, zahvaljujući tome što imamo dovoljno kadra da možemo da menjamo smene na 4,5 sata i prosto nekako smo smatrali da bi bilo najlogičnije da što manje vremena provode u tim skafanderima, jer ima tu mnogo što nus pojava koje se dešavaju. Ali da vam kažem, ta 4,5 sata, da kažemo efektivno 4 sata rada, zaista se provede u ordinaciji, u pregledima, znači, pacijenata. Krenulo se od COVID ambulante u novom naselju i onda dolazimo do trenutka kada to postaje malo. Mislim, nedostaje kapaciteta još i onda ceo dom zdravlja. Mogli smo mi još uvek da radimo u novom naselju, ali nekako, da vam kažem, to je bilo proviđenje, bukvalno. Isto kao i za opremu. Tako je. Bilo je proviđenje da se mi preselimo u dom zdravlja, pošto je taj jedan deo doma zdravlja već bio završen. I nekako smo imali utisak da će doći baš do povećanog broja pacijenata. Tako se i desilo. 2 dana nakon otvaranja COVID-a u domu zdravlja, mi smo imali i po 700-800 pregleda dnevno, što nikako ne bi mogli u novom naselju, obzirom da je mala ambulanta, da je moglo samo 3 do 4 lekara da rade, da pregledaju. Ovde smo imali i po 7 lekara u smeni i prostor sam, znate, mislim, jedan šator napolju ne može toliki broj ljudi da pokrije i da se oni zagreju, a i ne treba da budu jedni pored drugih. Jer onaj ko je došao sa simptomima ne mora da znači da ima koronu, ali ako bude među ljudima koji imaju, dobit će sigurno. Tako da, što da vam kažem, nekako je ispalo to sve dobro, prešli u dom zdravlja, odradili taj deo, znači taj novembar nam je bio katastrofa, zaista mnogo, mnogo težak, ali prošli smo i to, pa smo se vratili ponovo u novo naselje, kad je opao broj pregleda, prosto moramo malo da mislimo i na ove druge pacijente koji su nam ostali zapostavljeni u koroni. Sad, da li je izgovor ili nije izgovor, ne znam što da vam kažem, svuda je tako, u svetu je tako, ali ne bi trebao nadalje da nam bude izgovor korona, jer nekako smo sad naučili da radimo sa koronom, da pregledamo, da lečimo i mogli bi sad malo da pređemo na ove pacijente koje smo zapostavili prethodnih godinu dana. Dakle, vratit će se ti neki preventivni pregledi, bar što se vaša zdravstvena ustanova tiče. Tako je, mi inače radimo već specifične preglede radnika kao što smo ranije radili. E sad, pošto nam se završava druga faza u domu zdravlja, dobijamo veći prostor, naravno pokrenut ćemo i ginekologiju, skrining karcinoma grlića materice, polako ćemo da vidimo kad i uključujemo savjetovalište za dijabet, sad imamo i neki novi način, imat ćemo komunikacije sa endokrinolozima gde mi možemo da im pošaljemo nalaze i kliničku sliku, oni nam odgovore mailom. Znate, to je mnogo lakše, obzirom da Valjevo i nema mnogo endokrinologa, olakšat ćemo i njima posao, a i pacijentima ćemo olakšati. I malo pre kada smo pričali o povratku iz COVID ambulante u novom naselju na COVID u domu zdravlja, mislim da se svi sećaju onih dana kada je čak ispred doma zdravlja bilo gužve, pa je onda bilo udara na sve medicinare koji tu rade. A stičemo utisak da stvarno nemamo svest o tome koliko vi ulažete napora. Ne, da vam kažem, ima uvek onih kojima nikad ništa nije dobro. I pravo da vam kažem, meni je to u početku, kad sam ja postala direktor, jako smetala, sam se ja trudila da sve to bude kako treba. I onda sam shvatila, šta god da uradite, uvek će biti nezadovoljnih. I uvek će biti onih zlih jezika koji će reći, ja vidite, ovde je gužva, ovde je ovako, ovo ne valja. Pa čekajte, pa pogledajte po ostalim gradovima, i po Beogradu, i po Šapcu, i ne znam, Novi Sad, pa svuda ima gužva.
čemu mi pričamo? Ljudi čekaju ispred domova zdravlja u Beogradu, različitih domova zdravlja, to su redovi. I niko ne kaže, vidi gužva. Pa normalno će da bude gužva kad ima mnogo pacijenata. Prosto, ja mislim da ne postoji ni jedna zdravstvena ustanova, dom zdravlja, koji može u jednom trenutku sve njih da primi odjedno. Znači, čovjek mora malo realno da razmišlja, malo se spusti na zemlju. Mi u Valjevu tačno znamo ko propagira takve stvari vezano za dom zdravlja. Mislim, tako da ne treba uopšte da se uzbuđujemo. Mislim da je dom zdravlja zaista napravio, da kažem, neki rekord u radu i da smo zaista odradili maksimalno i više od svojih mogućnosti. Znate kako ranije se uvek pričalo šta dom zdravlja, šta oni, pa znaju šta oni... I drago mi je što se sad pokazalo da su to lekari i tehničari koji zaista dobro rade svoj posao i mi smo izneli veći deo posla vezan za koronu. Ne kažem, naravno, kolegi iz bolnice, pogotovo grudno odeljenje, infektivno, anestezija, mislim, oni su zaista se uključili, pa i drugi lekari iz nekih drugih službi, ali prosto onaj sam start kad nam je zavod otišao u samoizolaciju, kad je bolnica bila, da kažem, nesnađena, mi smo odradili onaj dobar deo posla i što se tiče i pregleda i lečenja i prevoza za Beograd. Ne zaboravite kako je bilo mart i april. Znači, stvarno je bilo strašno. Ali, da vam kažem, vremenom polako smo svi ušli u neku šemu i mi i bolnice. Mislim da se sad to vrlo pristojno odrađuje. Imamo sad, kažu, ovo je treći talas, nećemo ga deliti. Sad, delili ga ili ne, korona je još uvek tu, da li je ovo drugi, treći ili četvrti talas, možda čak i peti. Imali smo od 7. jula na snazi vanredna situacija u našem gradu. I kad pričamo već o odgovornosti građana, ja verujem da se i vi sećate Jovanje, vašara u Jovanje. I svih tih drugih dešavanja, šta nam je potrebno da shvatimo koliko je sve ovo ozbiljno? Ma ne možemo mi to da shvatimo. Mi smo takvi. Ne mislim ja da je to loše uopšte. Mi smo takvi kakvi jesmo. I prosto ima ljudi koji dan danas veruju da ta korona ne postoji. Svaka im čast, ja bih voljela da imam njihov mozak. Ali dalje imamo gužvu ispred doma zdravlja. Šta je problem? A pa to, pitajte one koji misle da ne postoji korona. Znate, mislim, ja prosto ne mogu da razumem. Ako smo mi već shvatili kakva je klinička slika, to je šema, da vam kažem, šema, bukvalno. Blaži, srednje težak i težak oblik. Nema tu neke velike razlike od pacijenta do pacijenta. Znači, to je taj virus, on daje takvu sliku. E sad, dakle, tu je, ima ga. Naravno. Što se tiče našeg mentaliteta, mi to samo uvaljuje, to je svuda tako. Ljudi, što duže nešto traje, nekako se sažive sa tim i zaborave. Evo, sad je krenula vakcinacija, hvala Bogu, ljudi se vakcinišu, ja mislim da su mi preko 30.000 ljudi vakcinisali, skoro polovina je revakcinisana, ali nekako se ljudi opuste, pa misle, sad će sve da prođe. Pa neće, neće skoro, da vam kažem. Samo što nadamo se da će biti... Nije optimistično, ali prosto. Pa ne, ja sam se zaista nadala da će se to završiti do kraja aprila ove godine, ali očigledno da neće. Prosto taj virus takav kakav je mutira, ne znam, te indijski, te brazilski. Mislim, prosto, da vam kažem, samo mi nije jasno kojom brzinom dođe do nas, a ima ga, naravno. Ako to se nastavi tim trendom da on tako mutira, neće se skoro završiti. Samo možemo da se nadamo da će ova vakcinacija, u stvari to će sigurno dovesti do jednog kolektivnog imuniteta i do manjeg broja obolelih i do većeg broja lakše obolelih. Eto, ako ćemo tako. Znači, ljudi koji će preživljavati neće gubiti glavu, što nam je i najbitnije. Je li tako? Znači, svaki izgubljen život, ja ne znam što da kažem, a mnogo ih izgubilo život u ovoj koroni. Preko 300 pregleda je kod vas sada. Jeste stičete utisak da smo se opustili i sad imamo Uskrs je tu za koji dan, prvomajski praznici i prošle godine smo proveli Uskrs u korona uslovima. Mislite da ćemo da se i ove godine malo zalaufamo? Da. Da, hoćemo, naravno. Što se tiče 1. maja, ne znam što da kažem, ja ga lično nikad nisam slavila. Jednom mislim da sam u životu išla na uranak i vratila se sa pola puta, jer mi je bilo mnogo rano. A što se tiče Vaskrsa,
Pa ne znam, to je porodični praznik. Ne mogu da shvatim ljude koji prave žurke za Vaskrs. Znači, zna se šta je Vaskrs, porodično okupljanje, ali prosto mi smo takav narod, mi volimo da se družimo, da jedemo i da pijemo. I onda se naprave te žurkice i bit će, naravno, posle Vaskrsa ponovo taj pik. Ne mislim da treba ljude ograničavati u tom smislu, kao prošle godine. Na prošle godine je bio policijski čas i da vam kažem, kad krenete u borbu sa nečim, sa nekim nevidljivim neprijateljem, onda morate da preduzmete sve. I da kažemo, ajde, to je bilo opravdano prošle godine. Ove godine nema razloga za tako nešto. I ne očekujemo svakako da će biti nekih... I mislim da čak i kriznom štabu našem republičkom je više dosadilo da ponavlja mere. Sad je sve na savesti pojedinaca. Znači, prosto ako vi smatrate da treba da napravite žurku, da se ne nose maske, da se ljudi grle, ljube, ne znam, kašlju, kijaju jedni u druge, pa, mislim, ne možete vi to ništa tu da sprečite. Možete masovne žurke, kao što je bilo, ne znam gde, u Divcima, ne znam. To može da se spreči kad neko prijavi komunalnoj policiji, ali ovako u kućnim uslovima 15-ak ljudi, ko će to da primeti? Ali primetit ćemo mi u COVID ambulanti. Da, svakako nerado, ali eto, mislim da vas očekujete neki pik. Pa da, ja mislim da sa vašem kolegi rekla, ja nisam ni znala da Valjevo ima toliko stanovnika, koliko mi imamo pregleda. Prosto neverovatno. Ja mislim da je skoro, pa 95% Valjeva prošlo kroz COVID ambulantu. I da vam kažem, mislim, stvarno ne znam, mi ne vidimo kraj, samo mnogo smo umorni svi. Verujem. Sad ne previše. Da izađemo iz svega ovoga, svakako vakcinacija jeste možda jedini pravi izlaz i vi ste na vreme počeli s vakcinacijom. Dakle, čim su stigle prve doze, dom zdravlja se organizovao i nije bilo većih problema ni na punktu u grantu. Pa nije bio prvi dan taj neki problem, to je bio više administrativni problem. Mi jesmo se organizovali pre nego što su stigle prve doze, pošto su bile najavljene. Nismo tačno znali koliko će ljudi doći na vakcinaciju, zato što su nam spiskovi stigli sa vakcinama, ali sve u svemu, onda smo prvi dan odmah ukapirali šta kako treba, promenili to i od tada nemamo nikakav problem. Znači, zaista vakcinacija je jako lepo organizovana, protiče kako treba, sad čak imamo i potražnje non-stop za vakcinama, što se meni sviđa, naravno. U početku je bilo pa imamo, pa nemamo vakcine. Sad nekako ide to kontinuirano, ljudi dolaze, sad pogotovo kad može i bez zakazivanja za naše stanovnike. Tako da mislim da ćemo postići neki kolektivni imunitet tamo do leta. Bitno je da ste vi kao osoba koja je na čelu jedne zdravstvene ustanove koja sprovodi između ostalog vakcinaciju, da ste zadovoljni odzivom jer imamo... I sa drugim gostima sam ovdje pričala o tome, jer ima delova u našoj zemlji u kojima stvarno odziv za vakcinaciju nije ni malo dobar. Mislim, prosto imate mesta gde se ljudi odazivaju, gde ne. Vi ste se organizovali tako da idete i u sela i tu je jako dobar odziv. Da, nekako Valjevo je uvijek išlo korak pre Republike, pre nego što smo dobili obaveštenje da organizujemo punktove u ruralnim područjima. Mi smo već krenuli i lepo, već i duže vreme radili vakcinaciju i ovom prilikom da pohvalimo i patronažnu službu koja uvek sa nekim od lekara ide na teren i vakciniše. Ne računamo one organizovane baš vakcinalne punktove. Kad zakažemo, imali smo u Miličnici, imali smo u Vragočanici. Bio je lep odziv ljudi. To je uradio tim iz Granda i naravno patronaža koja obilazi sva sela. Oni prave spiskove, idu sa lekarem, pregledaju pacijenta, to jest osobu koja želi da se vakciniše i vakcinišu. I zaista nekako, to sve spontano ide kod nas. Ja mislim da sam se sa glavnom sestrom jednom čula, kad je trebalo to oko ruralnog područja. I ona je vrlo jedna ozbiljna osoba koja je to shvatila kako treba i ušli su tu priču. Tako da, verujte, ja nema potrebe ni da proveravam. Znate šta sam stičem utisak iz ovog razgovora, koliko da je situacija ozbiljna, ali pored toga svaka vaša rečenica se završava tim da ste vi izuzetno zadovoljni ljudima koji rade u domu zdravlja i mislim da je utoliko i lakše vama u celoj ovoj situaciji koja je dovoljno teška svima, pogotovo vama, da se borite sa svim ovim. Naravno, znate kako, jako je bitno prvo kakva je uprava neke ustanove. Prvo je to bitno i naravno zaposleni.
ako je uprava optimistična i nasmejana, takvi će biti i zaposleni. I verujte da veliki procenat zaposlenih u domu zdravlja od početka korone pa nadalje, mi se stalno smemo, mi se šalimo. Gledamo, znači, sve što se dešava sa neke vedrije strane. Jer prosto to je jedini način da mi opstanemo u svemu ovome. Ako krenemo crno da razmišljamo, prvo nama neće biti dobro, a onda neće biti ni našim pacijentima. I mislim, zaista nekih, da ne preteram, da je 90%, ali 70% ljudi su vedrog duha u domu zdravlja. Da ne pričam da smo dobili vetar u krila sa ovim mladim ljudima koji su primljeni, koji su uvek nasmijeni, ljubazni. Znate koliko to znači? Ja kažem, svaka mladost je lepa, pa i oni primljeni, onako svi su lepi, slatki, mladi, nasmejani. To mnogo znači. I onda nama i našim zaposlenima je to unelo vedrinu. Vidi se to, vidi se, doći će tako nas kad bude bilo otvaranje i stvarno, i sam dom zdravlja sija, bukvalno. Ali to je zbog prisutva ljudi u njemu. Pre nego što pređem na nagradu grada Valjeva, kad će konačno biti završena rekonstrukcija doma zdravlja? Pa ne znam da li to baš, da li je pitanje za mene, ne izvodim ja radove, ali ostale su nam sada, znate kako, ako ste gledali emisiju s Tamarom u akciji, pa onaj deo kad Tamara dolazi pa ukrašava. E, sad nam je to stiglo na red, što se tiče unutrašnjosti. Lepši deo posla, tako je, tako je. I naravno to sad radimo, juče mi je bila arhitekta iz Ikea pa smo se nešto dogovarale i to su baš one finese koje, sitnice koje život čine takvim kakav jeste. Ostao nam je parter iza doma zdravlja gde nam je vozni park, to treba da se urade, da se asfaltira i malo da uredimo onu travicu ispred, videli ste možda behaton ploče koje su postavljene, koje su prelepe, one stubove treba da urade, to su te sve finese sada što ostaju i to sve kad budemo savršili, pazite, nećemo ništa na pola da otvaramo, znači kad bude sve savršeno, uređeno, onda zvanično otvaramo dom zdravlja. I nek bude lepo vreme i da to bude jedna lepa prilika za neki novi početak. Tako je, tako je. I da ne bude toliko priče o koroni. A pomenuli smo i vas i vaše saradnike i sve vaše radnike i to koliko ste truda uložili u borbu protiv korone, u prilog tome svedočite da su 3 nagrade grada Valjeva otišle u ruke predstavnika Doma zdravlja Valjevo. Dakle, vi, tim COVID ambulante za testiranje i Vlada Dimitrijević koji je bio ovde kao predstavnik... Koordinator za vakcinaciju. Da, u pravu ste. Nezahvalno je možda čestitati jer nije najsjajnije doba u kom ste dobili ovu nagradu. Velika je čast dobiti nagradu grada Valjeva. Ja mogu samo da se zahvalim ljudima koji su mene predložili za to i naravno moj tim za testiranje i Vladu. To je zaista velika čast, ali nekako se gubi se taj osjećaj, baš zato što ta korona još uvek traje. Ja sam baš pričala sa mojim prijateljima i kažem, drago mi je, ali nemam taj osjećaj nekog zadovoljstva, jer se nismo izborili do kraja. Da smo mi završili sa koronom, to bi tek onda imalo drugi padež, mislim, to bi bilo sasvim drugačije. Ali zaista, dobro, verovatno ima ljudi koji smatraju da jesmo zaslužili, neki da nismo, pogotovo ja kao direktor. Možda ste previše skromni. Pa dobro, da vam kažem, mislim, Bože moj, ljudi imaju pravo na svoje mišljenje kako god, mislim, koliko znaju, toliko i pričaju. Ali ja sam vrlo ponosna, zbog epidemiološke situacije nismo dobili te plakete. Nadam se da ćemo to upriličiti, da će gradonačelnik u jednom trenutku upriličiti, možda i moglo, ali bolje da sačekamo, ipak ima tu i tamo obolelih. Ali lepo je da vam kažem, mislim, ja sam rođena Valjevka i meni to mnogo znači. Doktorka, hvala vam puno na ovom razgovoru. Ja se nadam da ćemo imati priliku da sledeći put ovde u studiju razgovaramo, ali da tema bude da je sa koronom završena. Da će Bog. Hvala još jednom.